Dobrodošli na Kanal Fighter. Naš i vaš gost je najtiražniji naš pisac. Ako kažem da je samo dve knjige prodala u oko 300.000 tiraža, Grabljivicu i Ljubav u doba kokaina, to je nešto za Srbiju da ne pričamo i za ceo region, neverovatan rezultat u čitanju, u izdavaštvu, u produkciji. A to inače govori dovoljno za sada o našem gostu Simonidi Milojković. Zdravo, Simonida. Zdravo, drago mi je da se ponovo vidimo. Odlično. Simonida, da li je jedna od tajnih uspeha, kako ja pokušavam da dokučim, kod tebe, a mislim da to deli i većina naših gledalaca koji su, neko je morao tih 300-500 hiljada ukupno da čita, ko gleda. Verujemo da je tajna u tome što se ti posvećeno istražiš temu. To istraživanje traje kod tebi mesecima i godinama, je li tako? Pa traje tako godinu, dve. Je li to ta priča? I povod za razgovor sa Simonidom, kao što znate, ima koliko god hoćete. Ali imamo jedan sjajan povod. Pre nekoliko dana, sedam ili već koliko, izašao je odmah, možemo pretencijno da kažemo, novi hit Simonide Milojković, U zagrljaju princa tame. To je knjiga koja vas sigurno neće ostaviti ravnodušnim. Ušla si u svet ludila, sekti i čega sve. Kako je došlo do toga? Evo, ja neću više da mi gledalci ne kažu. Izvoli se mi. Pa sada, kada vratim film unazad, istraživanje za Grabljivicu, gde sam išla po javnim kućama po Nemačkoj i ilegalnim javnim kućama po Srbiji, što je bilo daleko opasnije, istraživanje za Ljubav u doba kokaina, predstavu i knjigu gde sam išla stvarno po tim narkomanskim budžacima gde su oni ljudi u poslednjoj fazi života i sa iglom u veni, ne znaš da li su mrtvi, da li su živi dok ih gledaš. Sve to meni iz ove perspektive, godišnji odmor u odnosu na ono što sam doživala, videla, preživala dok sam pisala U zagrljaju princa tame. Ništa nema strašnije od ljudi koji su u satanističkoj sekti. To je, dugo si se pripremala, u stvari koliko sam shvatio iz tvojih nekih intervjua, iz razgovora sa tobom, ti si prve primere imala u stvari u ljudima koje poznaješ. Da, zato sam i počela, u stvari ja biram temu tako što tema u stvari mene napadne. Ali bukvalno me napadne. Tako sam isto... Pišeš u samoodbrani. Ali zaista pišem u ime svih nas da samoodbranim sve nas od nekog užasa za koji sam primetila da je postao jedan rasprostranjeni društveni fenomen. Kao što je, jel da, prvo sponzoruše pa prostitutke, pa ne znam, narkomanije, pa kriminal, pa neko porodično nasilje koje se provlači i svako drugo nasilje koje se provlači negde u svim mojim romanima. I onda na kraju... Imam najstrašniji susret sa satanizmom tako što sin mog druga skoči sa devetog sprata, žrtva satanističke sekte. Nije morao ni iz kuće da izađe. Mislimo da su ti satanisti tamo negde na obodima gradova u nekim napuštenim kućama. Ima tu možda i vrše te crne mise. Ali satanisti, taj horor je pred našim vratima, taj horor je u našoj dnevnoj sobi. Taj horor je u sobi vašeg tinejdžera, zato što oni sada koriste društvene mreže i tako vrbuju najčešće mlade ljude. Inače, satanisti, ciljna grupa satanista su tinejdžeri. Od već 10, 11, 12 godina, pa eto tako do možda nekog fakulteta, tako do 22, 3, 4 godine. Zato što ljudi u tom periodu žele sve to što satanizam navodno nudi, a to je jedna neograničena apsolutna sloboda. Kasno zapravo shvate da apsolutna sloboda vodi direkt u ropstvo. Jer Aleister Crowley, otac modernog satanizma, kaže čini šta hoćeš i neka ti to bude jedini zakon. I onda nabraja šta sve imaš pravo da radiš, da radiš šta god hoćeš i onda imaš pravo da ubiješ svakoga ko te spreči da to radiš. Znači imaš pravo da ubiješ člana porodice, imaš
pravo da ubiješ policajca, imaš pravo da ubiješ sudiju. Znači svakog i na nivou države, i društva. A i bližnjeg svog. Čak je veoma to preporučljivo, jer ako ubiješ, kada ti u jednom trenutku kao satanista dobiješ zadatak da ubiješ najčešće člana porodice iz ovih priča i iskustava ljudi sa kojima sam pričala, da ubiješ člana porodice, a ako odbiješ, što se najčešće desi, onda moraš svojim životom da otkupiš njegov, da ubiješ sebe. A najsatano ugodnije je ubiti, izvršiti ubistvo pa samo ubistvo. Dakle, taj drug, taj sin mog druga, nije uopšte izlazi iz kuće mesecima. I moj drug i njegova supruga su pomislili da se navukao na video igrice. I mislili su da je to problem, a problem je bio mnogo, mnogo, mnogo veći. Iako ni ovaj prvi nije zanemarljiv. Nakon tog, još se nismo svi oporavili od šoka, zove me drugarica, jako bliska, njena 13-godišnja ćerka, 11 puta pokušala samoubistvo, nalazi se u duševnoj bolnici, izlazi za vikend, da li bi joj htjela s njom da razgovara. Zato što ta devojčica nekako mene jako voli i uvijek smo imale dobru komunikaciju i verujem. I čitala knjigu Ljubav u doba kokaina i tad sam još ja postala onako u njenim očima kao neko ko se u nešto razume. I tako je slatka, ja sam se razgovarala s njom i ona je meni otvoreno priznala da je preko TikToka, društvene mreže TikTok, koju najčešće koriste tinejdžeri, dobijala zadatke da prvo ureže obrnute krstove žiletom po svojoj koži, da ureže pentagrame, onda da surovo muči svog voljenog psa i zatim da na Veliki petak skoči sa Simsa, sa ne znam kog sprata, petog, šestog na kom žive. I nakon toga, zahvaljujući samo pribranosti komšija i njene jadne majke, taj prvi pokušaj samoubistva je sprečen, odmah su pozvali hitnu pomoć koja je došla naravno u pratnju policije i devojčica je hospitalizovana. Ona je bila onako, ja sam posle nju vodila u jedan manastir kod jednog čuvenog jeromonaha koji vrši egzorcizam. Jer je ona, sad ovo je verovatno šokantno velikom broju gledalaca, ali zaista sam sretala takve ljude gde psihijatrija kaže da imaju nespecifičnu neorgansku šizofreniju, ali zato kada odemo kod nekog, jako mali broj monaha ima tu silu da vrši egzorcizam, nekoliko njih sam u Srbiji. Nakon tih molitvi ljudi naprasno ozdrave potpuno. Nedavno smo imali jedan slučaj u jednom, pa evo u Nišu, ne pominjem ime, nema veze Niše, veliki, jer uvek želim naravno da ti ljudi ostanu skriveni. Imali smo Dimitrije Pastuović i ja inače volontiram u organizaciji ZID, čiji je predsjednik Dimitrije Pastuović, naš najpoznatiji sektolog. U timu imamo kliničke psihologe, naravno duhovnike, IT stručnjake, jer je veoma važno da uđemo u telefon tog deteta, pogotovo kad je satanizam, da vidimo da li preti opasnost nekom članu porodice i tako. Tako da veliki tim volontira zaista i veoma obrazovani, značajni ljudi. I onda baš smo imali jedan slučaj u Nišu gde je mladić jako dugo bio u topaonici, to je duševna bolnica i tu baš je na nekom odelenju gde su jako, jako teški slučajevi. Mene kontaktira njegova sestra i kaže, on ima dijagnozu šizofrenija, ali ja u to ne verujem. Sad onako ja skeptična, jer nekada porodica neće da prihvati da je neko zaista bolestan, da je duševno bolestan, da koristi narkotike, da ga privlači isti pol. To su neke situacije koje porodica teško prihvata i onda im je najlakše da pripišu sekti. Na svu sreću, od tih silnih poziva koje dobijam i kontakta na Instagramu, veoma je retko sekta, ali opet ima jako puno. Elem kontaktira mene sestra, ja kažem na osnovu čega ste posumnjili da je u satanističkoj sekti i dajte mi neki materijal, neke fotografije i ja vidim, nema šanse, jedan kroz jedan, nema sumnje uopšte, to su slike sa crne mise, gde se on pričešćuje krvavim hlebom, to ćemo kasnije da sve objasnimo kako izgledaju ti njihovi obredi satanistički.
Ja zovem jednog prijatelja koji je lekar, lekar, ali on je narkolog u Toponici i kažem, mogu ti da popričaš sa njim, samo da vidimo da li je njegovo duševno stanje posledica sektnog delovanja ili je zaista čovek ima tu šizofreniju. Međutim, nije mogao da se meša kolegi u posao, te smo mi sačekali da Mladić izađe. Kada je Mladić izašao, Dimitrije Pastujević je otišao da se nađe s njim, ja tog dana nisam mogla i Dimitrije je rekao, mnogo je dobro što nisi otišla jer je dečak potpuno demonizovan, Mladić, 18 godina star. I onda pričao je strašne stvari Dimitriju, da je pio krv svoje devojke. Svašta, mislim, šta rade satanisti, a iz knjige U zaglavlju princa tame vidjet ćete šta sve radi, što sve rade satanisti, to je stvarno jezivo. Uglavnom, Dimitrije ga je uputio na jednog sveštenika u blizini Niša, koji takođe vrši egzorcizam. I njegovi roditelji danas zovu i zahvaljuju se, Mladić je potpuno izlečen i Mladić je upisao Filozofski fakultet državni. Eto, vidite, to se sve desilo u tako kratkom roku. Ja znam da će mnogi ljudi da budu veoma skeptični prema ome što pričam. To su samo slučajevi koje nalazim na terenu. 13-godišnja devojčica, ćerka moja drugarica, takođe je bila, to se kaže, đavo iman. Da. Vidite, ja sam razgovarala sa jednim psihijatrom, moj jako dobar prijatelj, on je direktor svih lanaca psihijatrijskih klinika na Novom Zelandu, zove se Žarko Kamenica. I sada čak, ja mislim, i u Australiji, jako jedan uspešan čovek, jedno veliko ime u svetu psihijatrije, svetskog glasa, a moj prijatelj iz detinjstva, iz rane mladosti. Ja ga baš kontaktiram i pitan ga šta on misli o tome. Kaže, da. Kaže, katolička crkva sarađuje sa psihijatrijskim bolnicama i mi, kaže, kada vidimo da je zaista nešto krajnje nespecifično, često kontaktiramo sveštenika katoličke crkve da obavi egzorcizom. Neverovatno, ja sam prvo upoznala najgore moguće što postoji u satanizmu, pa sam tek posle počela da srećem ljude koji nisu demonizovani, samo su eto žrtve satanističke sekte. Ali je ovo sa ovom devojčicom i sa ovim mladićem bilo neko zaista... Ali za kratko vreme, evo iz tvoje priče, za kratko vreme oni njih demonizuju, da čine neverovatne stvari. Stoji ona priča koju pominješ i ti i Dimitrije Pastujović, da za sekte rade timovi psihologa, oni ih angažuju. Jer treba nagovoriti nekog da čini ta zla ljudima koje voli, svom kući ljubimcu, sebi. Majci. Da. Da, pa koliko puta se desilo po novinama, to posle nije razjašnjeno. Ja sam sa policajcima razgovarala koji su radili na tom slučaju da recimo neko ubije oba roditelja, da napravi masakr, da ubije celu porodicu, da pubija komšije, da... I posle policija je istraživala i nalazila sektaške knjige u tim domovima. Ili recimo jako mlad čovjek izvrši samoubistvo. Mi u medijima, u novinama samo pročitamo da izvršeno samoubistvo i tačka, ali zašto? Policija ima uvid, naravno, kada vršite pretres stana ili šta, uglavnom i Dimitrije Pastujević ima na terenu kao dobro poznavalac sekti, jer nisu ni svi policajci, naravno, obučeni, pogotovo ko radi krvne delikte, što bi čovjek morao da poznaje sekte. Sad se nešto priča da će da se osnuje neko takozvano peto odelenje gde će baš da se policija baš bavi sektama. Tako da mislim da je to stvarno neophodno. To je tražio sektolog Luković iz policije godinama. I čuveni Zoran Luković. Daj Bože da istraje. Čuveni Zoran Luković stvarno koji se nagleda od toga, koji se onako sam specijalizirao za to da se bavi sektama, ima fenomenalnu knjigu. Radio se s njim intervjuje i on čovjek stvarno puno zna. Ali on nikad nije dobio tim. Ne znam kako stoji sa sredstvima, ali on nikad nije dobio tim ljudi i da prenese znanje. Da prenese znanje tim ljudima da prepoznaju. Mada to je toliko očigledno kada je satanistička sekta. Kada su ove pseudohrišćanske sekte, dobro, oni baš i ne dobijaju zadatak da izvrše samoubistvo. Ali često počinje samoubistvo iz depresije koja im se javila nakon što su shvatili šta su učinili. Pseudohrišćanske sekte, to su recimo Jehovini svedoci, adventisti, u narodu poznati kao subotari i tako, koji su se izdvojili iz hrišćanstva, neki tako manipulativni
pojedinac je, ne znam, to su sekte stare se po 150, da. 170 godina, to su vrbuju usamljene ljude i tako, da. Starije usamljene ljude koji ne prave razliku između hrišćanstva i te priče njihove koja ima elemente hrišćanstva, ali sve je preokrenuto i njihov cilj nije da vi postanete dobra pobožna osoba koja će da menja sebe na bolje i da čini dobra dela, što u srži hrišćanstva jeste, već da vam uzmu nekretnine i strašni sudski sporovi se sada vode, porodica vodi sa sektom Jehovini svedoci koja je otela stanove njihovim starim roditeljima. I to je zakon, zakon nije dobar, zakon ne poznaje reč sekta, nego poznaje verska zajednica. E pa ako je recimo jedan satanizam verska zajednica, onda nam je zakon zaista odličan. Tako da ti ove pseudohrišćanske napadaju te ove starije. Se osnivaju nove satanističke. Ili se oni okupljaju oko... Pa sada su te velike formacije kao što su sekte ili kultovi zamenili manipulativni pojedinci. Tako da vi sada imate te moderne vračare i gatare, ali imate i ove klasične vračare i gatare koji zaista i dan danas, i to i obrazovanim ljudima, vračaju, gataju, bave se magijom. To ćemo reći još jedna od vrednosti ove knjige. Ide paralelna radnja. Mi pratimo sudbinu jedne devojke koja ulazi u kandže satanista. Nećemo pričati dalje o tome, ali paralelno. Paralelno se pojavlja njena maćeha, je li tako? Jeste. Njena maćeha je žrtva New Age-a. Da. Ovo što si počela. Reci nam malo, tu su možda čak i veće zablude. Ovo bar znamo, satanisti, zlo je pa je zlo. Ja sam se zapravo šokirala kada su mi satanisti rekli, bivše žrtve satanističke sekte, kad su uspeli da se izvuku, nekoliko njih mi je to reklo. Kaže, pa New Age je satanizam, samo što oni to ne znaju. New Age je satanizam, ja sam bila šokirana. A New Age je? Yoga, meditacija, reiki, teta healing, NLP, Vortex, Barsi, zakoni privlačenja, regresoterapije, hipnoze, sve ovo što... A u javnosti benigni koji Jehovini svedoci, a naprotiv, je li tako? Izuzetno opasno. New Age, moja prijateljica, oko 50 godina stara, je stradala od New Age-a, obesila se. Ona je... A vidite vi, postoji ta neka sklonost kod ljudi. Ta moja prijateljica je oduvek pokazivala veliko interesovanje za ono strano. Da joj neko radi horoskop, da joj neko gleda u šolju, da ide kod lažnog hođe. To što ljudi idu kod nekog hođe po zapisu, to nije hođe. To nije sveštenik u islamskoj zajednici. To nije sveštenik koji služi u džamiji. To je prevarant, kao neki naš vidoviti Vidoje, Miloje, kako već ima ta imena. To su prevaranti, to nisu sveštenici. Tako da je ona jedna, stalno je to onostrano privlačilo i onda krete u taj New Age, u meditaciju, pa neka anđelska meditacija, pa je ona provodila vreme sa tim nekim svetlosnim bićima koje ti učitelji vam predstave kao ličnog anđela i kao ta neka svetlosna bića, i ona je tako sa njima razgovarala, boravila. Ti učitelji su zamena za duhovnika. Da, zamena za duhovnika, da. Jeste, neverovatno, da. Da, pa kopira se... I ona je jadna izvršila samoubistvo, mislim, to je strašno, to stanje meditacije nije prirodno stanje, jer vi odvajate duh od tela. Pa onda ima tih astralnih letača koji vas uče da odvojite dušu od tela i da letite gore pod nekom podnebesju gde srećete razne entitete. Sve to... jako, jako kratak i brz put do duševne bolesti. A oni često gostuju u medijima, da li smo svi mi nedovoljno edukovani, treba da... Mediji se hvale kad im goste dođe life coach. Da. Life coach je čovek koji je završio kurs. Dobro. I onda ga vi pustite da vas savjetuje kako vi doživite život i da vas leči. On nije ni psiholog koji je završio
na državnom fakultetu, insistiram, da idete kod psihologa koji su završili na državnom fakultetu psihologiju, pa specijalizirali kliničku psihologiju da mogu da leče, da mogu da rade sa pacijentima, pa ga pitajte, a gde ste vi zaposleni? Pa pre podne on treba da radi u nekoj državnoj ustanovi ili privatno, nema veze, ali zvanično i u medicinskoj ustanovi, a popodne može privatno vas da prima. To je jedan, to su pitanja koje morate da postavite pre nego što krenete kod terapeuta, psihoterapeuta. Takođe, čovek koji je završio medicinski fakultet pa je specijalizirao psihijatriju je isto odlična adresa. Znači, ili klinički psiholog, ili psihijatar, ili ako ste vernik, duhovnik u manastiru. I to su jedine tri osobe sa kojima vi možete da razgovarate i kojima možete da otvarate dušu. Zamislite, odete kod nekog ko vas hipnotiše. Ta hipnoza je tu, hipnozu je veoma lako savladati, ljudi savladaju i autohipnozu, to je jedno strašno stanje. Sve što vama menja svest, nemojte to da radite. Pa psihoza je čak sada postala jako nepopularna u psihijatrijskim krugovima. Shvatili su da je to jedno, imali su jako, jako puno loših iskustava, tako da ni psihijatri više ne koriste psihozu u terapeutske svrhe, a zamislite neko ko je završio kurs za Theta Healing NLP, on vas dovodi u ta neka stanja psihoze i kao leči vas. Ko je taj čovek? Ko je taj čovek? Šta je on po zanimanju? Kome poveravate da manipuliše vašu svešću? To je neozbiljno. Idete kod zubara da popravite karijes, pa se raspitate kakav je taj zubar. A ne da odete kod čoveka da vam otvori mozak i da vam čačka vašu svest. Pa šta on sve može da ubaci tu? Da je verovato. A šta je taj čovjek po zanimanju? Šta je taj čovjek po zanimanju? Ekonomista, menadžer, uglavnom ti menadžeri koji su završili taj neki menadžment, vidim da se jako dobro snalaze jer umeju da uzmu pare. Da. Reci nam nešto malo o zidu u Resavskoj. Fali nam znanja. Stvarno nam nedostaje. I ova knjiga je jednim delom umetnički udžbenik, da ajde mislim izraz umetnički, ali na umetnički način kako i dolikuje, a autoru da bude što prihvatljivija, prenela si neke poruke, upisala si tu crnu misu, to je, reci nam nešto malo i o tome, i da ljudi znaju, evo ne mora da bude ni ovo reklama za zid. A to nije reklama jer to je neprofitabilna organizacija. Tako je, ali postoje. Postoji način. Da, postoji način. Ove prostorije Zida se nalaze u okviru kluba Zid u Resavskoj 14. u Beogradu i tu jednom mesečno mi održavamo neke, pa to baš podseća na grupnu terapiju. Dolaze ljudi koji su se spasili iz sekti, uglavnom iz New Age-a, ili ljudi čiji su članovi porodice i dalje tamo, pa onda dođu da se savjetuju sa ovima koji su izašli, šta činiti. I onda tako malo uvek pričamo, Dimitrije i ja, klinički psiholog Snežana Repac, onda tu naravno uključe se u razgovor svi prisutni. Osete potrebu da ispričaju svoje strašno iskustvo i priče su potpuno identične. U stvari, počeci nisu, ali kraj jeste. To su građani koji su vam se javili. Da, da, mi objavimo. Može da se pronađe, svako može da dođe. Na internetu, na Facebook, Instagram profilu. I roditelj koji sumnja, neka ovo bude poruka. Jeste, Dimitrije Pastuović ili simonida.milojković Instagram ili Simonida Milojković official na Facebooku, mada ćete me brže, ja mislim, naći preko Instagrama, češće odgovaram. Mi objavimo i Dimitrije Pastuović i ja kada će biti. To je uvek negde oko prvog u mesecu, ali gledamo da ne bude vikend, da bi ljudi bili ipak slobodni da dođu. I to su tako, bude 20-30 ljudi koji tako otvoreno pričaju o tome. Nevezano za to, isto tako preko društvenih mreža mogu da nas kontaktiraju za lični kontakt, jer ne žele svi ljudi javno da govore o svom problemu i to je potpuno razumljivo. I onda mi kad obavimo razgovor vidimo prvo šta je u pitanju, koja je sekta, ili je žrtva manipulativnog pojedinca, neke vračare, gatare koji uzimaju, koji još nisu naivni, koji uzimaju po 100.000 evra.
postoje neki ljudi, neki čovek još desno da mu kažem ime, jer upravo prikupljamo dokumentaciju za tužiloštvo. Hoćemo da pomognemo žrtvama i da ih ohrabrimo da podnesu krivičnu prijavu protiv njega. On je recimo se predstavio kao jako veliki vernik pravoslavac i organizovao je hodočašće ture da ljudi putuju po manastirima. Ko bi posumnjao, ljudi idu tako po manastirima, vide njega, dočekuju svi manastiri, naravno, jer dovodi ljude, sve to lepo. Međutim, šta se dešava posle? On usput sazna neke vaše probleme i onda kaže, eto, vidite, vi imate taj problem, ja to vama mogu da rešim, ja imam blagoslov sa Hilandara. To ljudi moraju da znaju, niko ko je van crkve nema nikakav blagoslov da vrši bilo kakve verske obrede. To su sve prevaranti. Samo možete da odete... Znači, kogod vam ponudi... Znači, nema teorije da ima blagoslov, ali nema teorije. Blagoslov imaju ljudi koji su u crkvi, koji su svešteno služitelji. Jeromonah koji ima neki jeromonah koji je to ili sveštenik u ovoj crkvi. To znači niko drugi nema. Ja sad pričam o pravoslavlju jer sam i sama pravoslavac, ali isto važi za sve religije, i u islamu i u judaizmu. Da ne idu ljudi kod tih prevaranata, nego u vašu bogomolju, u džamiju, u sinagogu, kod sveštenika koji koji su rukopoloženi i koji znaju i mogu da vam pomognu. Jer psihijatrija je najmlađa grana medicine. Uvek su sveštenici zapravo bili terapeuti. I čak i porodični terapeuti, jer kod istog sveštenika se ispovedam ja, pa on čuje moju muku, pa se ispoveda moj suprug, pa se ispovedaju moja deca, pa se ispoveda moj brat, pa moj otac. On tačno ima uvid i svakoga lepo posavetuje tako da zajednica funkcioniše. Kako je to interesantno, mislim, mi smo to već 2000 godine, imamo zapravo i porodičnu terapiju i ličnu u crkvi. I taj čovek tako je organizovao te ture i nakon toga je vršio te neke obrede kao da skine nekome magiju, da nekome izleči bolesno dete, uzimao je ljudima po 100.000 evra. Dimitrije Pastuović, ljudi iz organizacije ZID i moja malenkost, koliko stižemo ovih dana, prikupljamo dokumentaciju da podnesemo krivičnu prijavu protiv njega zajedno sa tim svim žrtvama koje nam se javljaju. Imamo dokumentaciju, imamo prepiske, imamo sve, tako da taj IT stručnjak je odličan zato što mora ta prepiska da se verifikuje da je zapravo da je verodostojna u odjelenju za visokotehnološki kriminal. Tako da eto, čak i to radimo. Radimo i posao policije, jer policija je vezana ruka, jer nemaju zakonsku osnovu da vrše ta vrsta istraživanja, jer kod nas kao nema sekte, ima verske zajednice i sve to tako nekako su pravljeni nevešto ti zakoni. Recimo, mi se ugledamo kao na tu Evropu kada pravimo zakone, ali jedna Nemačka, jedna Francuska su proterali Scientologe i mnoge druge sekte. Tako da, ako već uvozimo raznorazne gluposti iz zapadne Evrope, ajde uvezemo taj zakon o sektama. Kroz knjigu, kroz razgovor sa tobom van kamera, iz tebe izlazi jedno krucijalno pitanje: zašto ljudi traže Boga u paklu? Zašto to radite? Nema potrebe, život ume da bude dovoljno lep, a pogotovo tražiti Boga u paklu. Jer im se zamenjuje. Evo, sad smo rekli, nije duhovnik, nego je life coach ili ovaj drugi, nebitno. Baš ta imitacija koju rade sekte, to je ta, u stvari, možda vrhunac njihove manipulacije. Svaki čovek osjeća potrebu za duhovnošću. Mnogi od nas su svesni da osim ovog materijalnog sveta postoji duhovni svet. Međutim, komunizam je tu napravio jedan presek u religioznosti u našem narodu i odjednom je Bog bio zabranjen. Odjednom odlazak u crkvu, pa isto malte ne zabranjen, kao tamo idu fanatici, pa to su neki fanatici, pa ne treba mnogo ići u crkvu, možda odeš ponekad upališ sveću, ali nemoj mnogo, ne valja to tako, znaš. I tako smo mi bili stvarno odvojeni od crkve. Ja se sećam kao klinka,
Nisam, pobožna sam, otkad znam za sebe, tu tako prosto osjetiš da ima Boga ili ne osjetiš. Da. Ove, ali ja nigde nisam mogla da kupim knjigu neku pravoslavnu, da pročitam Svetog Vladiku Nikolaja ili nekog starca Porfirija, Pajsija, tako neke duhovnike od kojih se počinje, koji su lepi, razumljivi. Bio je taj prekid. Bio je prekid? Da. Čovek osjeća duh. Ali sam mogla da kupim knjigu Alistera Crowleya. Imala sam je u kući. Sa 16 godina sam je kupila u knjižari preko puta 12. gimnazije. U Vojvode Stepe. Pa kako to? I mogla sam da kupim knjigu o jogi. Da. A nisam mogla... I o Dalaj Lami. A nisam mogla da kupim nešto iz svoje tradicije, iz svoje matične duhovnosti koje pripadam. I svaki čovjek znači osjeća potrebu za duhovnošću i ako to neko bazično znanje nije stekao, evo sad je dobro što postoji veronauka u školi, jer sad ove nove generacije njima nećete tako lako moći da podvalite, jer oni su stekli tu bazu i svaka informacija se preispituje u odnosu na tu osnovu koju oni imaju. Tako da će sve te lažne informacije, štetne informacije da odbiju, jer se ne uklapaju u sistem koji postoji. Ili će da ih preispitaju, ali zrelije. Ili će da ih prihvate, ili da ih prihvate, možda nešto nije, ne narušava sistem. Ali ako vi nemate bazu, vi nemate nikakav lakmus papir u odnosu na koji filtrirate informacije, svaka informacija ulazi. A New Age radi na kartu da ste vi Bog. Sve ove tehnike koje sam nabrojala iz New Age-a zapravo vas uče da vi svojim mislima možete da proizvedete događaje u realnosti. Pazite koliko treba čovek da ima nekritički stav prema sebi, koliko nepoznavanje zakona fizike, mehanike, biologije, čega god hoćeš, koliko odsustvo zdravog razuma da ti stvarno misliš ukoliko vibriraš kao tom vibriraš ti i onda tako vibriraš i jako zamišljaš nešto da će to zaista da se materializuje u stvarnosti. Ima tu strašnih knjiga koje ljudi čitaju i završu u duševnoj bolnici, čak i nemaju ni kontakt sa tim svojim učiteljem. Recimo, jako su štetne knjige ove Luize Hay, onda Ane Bučević, ona sad možda me tuži, neko tuži, ja mogu da dovedem ljude koji su završili u duševnoj bolnici zbog njenih knjiga, pa onda mnogo, mnogo, mnogo štetnih knjiga na tu temu. Tako da ljudi, sve te knjige za samopomoć, sve te knjige koje te ubeđuju da je sve do tebe, i da ti samo treba jako nešto da želiš da bi se to desilo, bežite od toga, jer to, ljudi moji, stvarno nema nikakve veze sa logikom i sa realnošću. Prosto niste, niko od nas nije Bog, samo smo mali, sitni ljudi koji imaju svoje životiće. U okviru tog tvog života ti se naravno trudiš, nastojiš da sve bude kako treba, ali opet postoji neka viša sila. Da, kroz ovu priču vidimo... Koliko su nam zaista mediji neobavešteni, koliko nam je javnost, koliko kao društvo, dobro, nije to samo slučaj u Srbiji, naprotiv, to je u celom svetu, a koliko smo kao društvo neobavešteni da prepoznamo, oni se hvale kad im se pojavi neka gatara na televiziji, life coach, majstori. Zašto je strašno što su na vodećim mestima u medijima sektaši? Što su na vodećim mestima u raznim ministarstvima sektaši, jer njima je zapravo cilj da upravljaju svetom. A kako ćeš lakše ako si deo establishmenta, ako si deo medijske scene, pa onda su ti naravno ruke raširene, imaš mnogo veću moć nego da deluješ tako što ideš, ne znam, ono kako su ranije Jehovini svedoci isključivo išli od vrata do vrata i kucali, a sada imaju i svoje televizije, i svoje medije. Mnogo efikasnije imaju medije, imaju internet. Jeste, sve. Mnogo, mnogo bliže dođu do usamljenih ljudi, do lakovernih ljudi. Znate što je najstrašnije? Ja sam imala susret sa lekarom u domu zdravlja koja je u New Age-u, koja mi je predlagala stvari koje nisu Hipokratova medicina, koja mi je predlagala alternativnu medicinu. To je strašno opasno. Vi lekaru verujete? Da. Vi lekaru verujete? Vi učitelju verujete? Ja sam imala jednu strašnu situaciju, prosto nezamislivu. Dok sam išla u 12. gimnaziju,
jedan od nastavnika, ja moram da pitam moje drugare školske ko je to bio, ne znam da li je ta osoba i danas živa, ali baš me zanima, ne mogu se sjetiti ko je to bio, nas je odveo u dom sindikata gde je svoju prezentaciju imala sekta Hare Krishna. Mi nismo imali pojma šta je to. Mi smo ustali i pevušili onu pesmu Krišna, Krišna, Hare, Hare, Rama, Rama, Hare, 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 Hare. I ta pesma, koja je pevljiva, ta pesma je toliko meni dugo bila u glavi da sam ja hvatala sebe da nesvesno dok radim nešto po kući pevušim tu kao pesmu. Kao rock and roll hit. Kao rock and roll hit. Da, ono hippie. E, ko je to? Ko je, mislim, taj profesor je nas odveo sa idejom da postanemo sektaši. Moj prijatelj sa Banjice, stari brat mog druga, je bio u sekti Hare Krishna, jedva su ga roditelji iščupali. On je došao potpuno ispred. Oni nisu agresivni kao satanisti, je li tako? Pa nisu, ali okrenu život u... Izvrše strašnu manipulaciju mentalnu, isperuva mozak. Brainwashing, to je termin koji postoji u svetskoj psihijatriji i zaista ti manipulatori to čine. Bukvalno vam isperu mozak i ubace sadržaj koji oni žele. Imaju svoje tehnike za to koje su proverene i koje deluju. Tako da osoba koja u sekti svoju okolinu posmatra neprijateljski, svoje najbliže, svoje roditelje, svoje prijatelje, sve one koji žele da ga izvuku iz sekte, posmatra kao najveće neprijatelje, a te nadređene u sekti, pošto sekta ima hijerarhiju, veoma jasno, nadređene u sekti kao svoje duhovne vodiče koji mu žele dobro i samo će dostići spasenje tako što im bude poslušan. Oni jako malo spavaju, nedovoljno jedu, što već utiče na to da ti utiču na volju, jer ti gubiš volju kada si gladan i neispavan, ti onako postoješ jedna marioneta koja slepo sluša svoga vođu. Naravno, često se tu koriste droge u sektama. Strašno nešto. I onda te izrabljuju, moraš jako puno da radiš. Moraš jako puno da radiš i sam živiš u siromaštvu i objašnjavaju ti da je materijalno siromaštvo put do duhovnog bogatstva, a vođe svih sekti su milioneri. Pa recimo Ron Hubbard, koji je osnovao Scientologiju, otvoreno kaže: ukoliko želite brzo da se obogatite, osnujte sektu. Čovjek ušte ne krije. I sad Tom Cruise i svi ovi hollywoodski scientolozi koji daju stotine hiljade, milione dolara scientološkoj sekti, kao da to nisu pročitali, kao da im je skriveno to što on otvoreno čovek kaže: ako hoćeš brzo da se obogatiš, osnuj sektu. Zaista, ta scientološka sekta je zaista jedna od najstrašnijih, zato što oni pomoću tih mehanizama potpuno brišu sećanja i iskustva. I kao to je dobro terapeutski. Da, to je kao dobro terapeutski, a ti imaš neku traumu, pa te ta trauma kao nešto koče, kao da ideš dalje kroz život. I onda oni ti izbrišu sva te iskustva. Nakon tog brisanja ti umeš da voziš bicikl ako si umeo da voziš, umeš da pliveš ako si umeo da pliveš, ali su ti izbrisana neka iskustva na školske dane, ne znam, na vojsku, na neki posao, na neku ljubav koju si imao, jer kao to te kao tišti, pa mi to da izbrišemo. Zamislite vi što oni prave od ljudi, robote jedne bez emocija, bez iskustva, i onda oni ubacuju novo iskustvo koje će kao da te čini srećnim. To je, mislim, toga ima i u New Age-u isto, da. Kroz to projektovanje i taj neki zakon privlačenja, kao kako zračiš, tako privlačiš. I onda ako ti se nešto loše desi u životu, New Age kaže da je to do tebe, jer po tom NLP-u i ostalim tehnikama, ti zapravo si kreator svoje sudbine. Ti si Bog, ti si kosmo kreator, da. Da. Ali zvuči odlično za ljudsku sujetu, znaš, jer mi svi imamo negde malo te sujete, to je tako u čoveku, pa sad neko se uspešnije ili manje uspešno bori protiv sujete, a oni baš na tu kartu igraju: ti si Bog, ti si sve moguće. I sad kad ti to ne uspe, ti odlepiš
jer, jer, jer svet ne funkcioniše po tvojim željama, nego po svom ustrojstvu. I onda kada ti vidiš da se tvoje želje ne ispunjavaju, da ti zapravo nisi Bog, to su strašni padovi, to su strašne depresije. Pune su duševne bolnice ljudi iz New Age-a. Simonida, ja ne znam kakvi su kriterijumi kad se sastavljaju lektire i šta se preporučuje mladima da čitaju, ali evo ja ću, ne samo što si moja drugarica, zaista duboko verujem da knjigu Ljubav u dobu kokaina, pre svega, da. I U zagradaju princa tame, od dve definitivno najveće pošasti koje mlade mogu da droga i sekte, jednostavno treba da preporuče svoju deci, mladim ljudima, komšijskom detetu, bilo kome, možda neće da pročita, ali si učinio, učinio si bar taj napor, jer uopšte nije naivna priča, pogotovo malo pre kad si opet izrekla jedno opšte mesto koje takođe nismo svesni da i u vrhu države i u vrhu uticajnih medija postoje ljude koji se time bave. Znači, opasnost je nimalo naivna. Da, među lekarima, među nastavnicima, među učiteljima. Moraju ljudi da steknu osnovno znanje u okviru religije koje pripadaju. Da. Jer zaista onda tek mogu da odvoje žito od kukolja i da shvate koliko ovo što pričaju sektaši nema veze sa istinom. Tako da to je ja mislim prvi korak. I da se roditelji malo verski edukuju i da i stvarno mislim da nešto sam ja napisala, ali hvala ti na tome, mislim da stvarno Ljubav u doba kokaina i U zagrljaju princa tame treba da uđu u lektiru i to pominju mnogi ljudi i javno i po televizijama i hvala svakome ko deli dok to ne mišljenje. Uđu. Nije problem, dok ne uđe, da se pročita, procedura je, preporučite, učinite vi taj korak, preporučite svom detetu, komšinskom rođaku, pogledaj u knjigu, možda ti se ne dopadne, ali mislim da ko pročita te ove dve knjige, meni matorcu je ostavila snažan utisak, da ne pominjem da se to pročita u dahu, da je prilagođeno, da je tvoj fini stil pisanja, uvođenja u radnju, prilagodljiv i toj generaciji. Da, ja... Dajte šansu mlađima od sebe, neka je pogledaju, preporučite, bar. Da. Ali ali spomenulo si 12. Gimnaziju i ne daš mi mira, moram dalje. Biće kako mnogo mračimo, ali spričali smo, poslali smo poruku. To je najmanje što smo mogli da uradimo, a ti mnogo više sa knjigom. A dajte 12. godina, 12. gimnazija. Hoću da, poznavajući te dugo i čitajući neke tvoje intervjue, o tome kakav si ti istraživač, pre nego što si postala i novinar. Poučna je priča, kao učenica 12. Beogradske gimnazije, ti se zaposliš u top kafić. Ispričaj nam kako je to počelo. Pa, bilo je to tako što sam zamolila nešto tatu i mamu da mi kupe nešto, oni nisu u tom trenutku imali novac, a bio leti raspust, ja kažem, što ja da sedim zaludna kod kuće, imala sam 17 godina i se zaposlim. I zaposlim se u kafiću Bulldog na Banom Brdu koji je radio 24 sata. I to je zaista, taj Bulldog je meni bio velika škola života. U kafić dođe i Baraba, ali dođe i gospodin, dođe, moraš da znaš kako sa pijanim, kako sa drogiranim, kako sa ludim. Tad sam se prvi put srala sa drogom, kad su mi tražili slamčicu, i znaš šta će im tolika slamčica, ali da im i sečem da nemaju onu krivinu, znaš. Da? Šta će im ove slamčice ovako boju sečene? Pa, pojma nisam imala da oni to koriste, i odu u toalet. Šta rade s tom slamčicom u toaletu? U toaletu. Ništa mi nije bilo jasno. A još mi je manje bilo jasno kad bi mi tražili kašiku, a mi smo imali samo kašičice, pa su mi onda tražili one zatvarače za flaše, kao recimo od viskija ili od vinjaka, metalne, jer to im isto služilo da rastope heroin, to sam posle shvatila. Onda dolazili su kriminalci u Bulldog, ali u to vreme stvarno bio neki kodeks. Ti kriminalci 90-ih, sad su svi ono, kako je koautor filma, vidimo se učitelji, moj drug Voja Tufekđić,
Svojom si radila u Blicu. Jesi, i drugari smo i privatno i mnogo se volimo. Pozdrav, i pomažemo vaš jedni drugima. Ja se često konsultujem sa njim kada pišem knjige o tim nekim krimi temama gde je ono lako neprikosnoveno. I onda zaista su svi završili učiteljama, ti ljudi koje sam poznavala. I ceo taj voždovački klan, jer ja i živim na Voždovcu, i išla sam u srednju školu na Voždovcu, i Fakultet političkih nauka gde sam studirala novinarstvo je na Voždovcu. Ja sam najnormalnije sedela sa jednim kneletom, sa Dobrogiška. U kafiću, je tako, stari... to je van Buldoga, ono, na Voždovcu, da. Da, mi smo tu, tako, jedan moj... Sad bi gledalci pitali kakav je bio Giška. A Giška je bio gospodin. Gospodin. Da. Giška, i frajerčina. Giška je pa bio mnogo stariji tada od nas. Da, dobro. I bio je jedan gospodin koji je i poznavao jezike i koji je mnogo knjiga pročitao dok je bio po tim evropskim zatvorima. I odskakao je od ovih ludih klinaca koji su onako živali kao da ne postoji sutra. Sutra, da. I za njih zaista nije ni postojalo. Neki su od droge, neki su da. Neki su upucani. Upucnjavi, uglavnom upucnjavi su da. Ginuli. Ginuli su od droge, ne znam da je neko stvarno, jesu ubijali jedni druge. Jer Knele bio najpopularniji Knele. Među njima. Da. Knele bio najpopularniji i on je jako mlad, koliko on imao godine kad je ubijen, 20. Da, jednu, dve. Nešto. Detence, 21 godinu imao. Da. Detence, kad pogledaš danas. Da, on je bio najpopularniji i njega sam nekako najčešće i viđala jer se zabavljao s jednom mojom drugaricom iz odelenja. I onda sećam se jedne situacije, tako uvek bio prema nama devojkama iz kraja, svi oni su bili prema nama devojkama iz kraja, fenomenalni. Ali te dira neko kao, ako te neko... Imali su taj, pokroviteljski. Ako te neko dira, meni da kažeš, da. Ja kako je bilo to simpatično, a ja pomislim, i da me dira neko, ti si poslednja osoba koja bi rekla, odmah znam što sledi, pucnjeva. Da. Tako da imala sam to poznanstvo, nijedno iskustvo ne može čoveku da škodi ukoliko neoštećen izađe iz njega. Ja sam stvarno imala te neke razgovore s tim ljudima s one strane zakona i saznala sam i za neki kodeks i za pravila ponašanja koje treba i mi s ove strane zakona neke stvari da usvojimo, da držimo reč, jer recimo u svetu kriminala ako ne držiš reč to se plaća smrću. Gubiš glavu ako ne držiš reč. Dok kod nas, možda bude, ali ne mora da znači. Mora da, pa potpisujemo silne neke ugovore. Kod njih nema ugovora. Rukuješ se, pogledaš se u oči i to je. Ko izda, ostane bez glave. Da. Tako da neke su neke dobre stvari, taj jedan veoma strog moral. Pazi, jer ako ti radiš nemoralan posao, ti moraš da budeš jako moralan. Djelo je absurdno, ali je tako. Da, u tim međusobnim odnosima. Pravila igre moraju da postoje. Lopta kad ode u aut, to je aut. Nema igranja, je li tako? Jeste. Oni su poštovali pravila igre pravi. Ovi današnji što sebe nazivaju kriminalcima, nisu nikakvi kriminalci. To su narkodileri. To su masovne ubice srpske dece. I doušnici policije mahom. Bez države ne bi bile ništa. Pa dobro. Ali dobro. Dobro. Manje više. Manje više. Od Ljube Zemunca pa na ovamo svi ti su morali naravno da sarađuju sa službom. Jer kako? Da, kako drugačije. Vratit ćemo se mi na Ljubu Zemunca. To je mislim i najbolji deo u celoj priči, radili su nešto korisno za društvo i za državu. Da ne preskočim, Buldog, imala si jednu neverovatnu epizodu, kad si sazirala za pola sata života, kad se pojavio gost i stavio kašikaru na šank. Ne znam, sada da mi se to desio, vjerojatno bi se one svestila. To je bilo vreme posle ratova. To je bio rat, tek je počeo rat, on je bio rezervista, došao je ovako u maskirnom odelu, pravo s ratišta u kafić. I jedno drugo, ja sam odmah vidjela da su se njegove oči nagledale užasa na tom ratištu. To se vidjelo po čovekovom pogledu. I on je popio jednu, drugu, treću, 15. piće, bio jako pijen. I odjednom mi je izvadio kašikaru ovako i stavio na šank. Ja ovde, kašikara ovde, on ovde. I sad izvučao on je osigurač. I ja, majko moja. Pun kafić. I sad ja kapiram da
moram da ga nagovorim da vrati taj osigurač. Imali smo odličnog profesora iz odbrane i zaštite i umem da baratam oružjem. Opa. Da, i to je stvarno nešto korisno. Obratiti pažnju. Daleko bilo, zlu ne trebalo, pokazalo se kao korisno. I sad ja teoretski znam iz knjiga da dogod ti držiš to, neće da eksplodira. Kad je pustiš, gotovo. Razlete se geleri. Ja samo gledam da njegov stisak ne popusti i razgovaram sa njim. I stvarno to nisu reči klinke koliko sam ja tada imala malo godina. To kao da mi je sam Bog poslao što ja njemu dokažem. Ja sam tako dobro razgovarala sa njim. Ko oni što pregovaraju policajci kad su one talačke krize, kada da, neko da, drži da, talce na filmovima. Ja sam njega ubedila. Kad si znala kada mu uhvatiš ruku? Ja sam ga ubedila da vrati iglu, da vrati taj osigurač i teoretski neće biti ništa. Ali to sve ja znam iz knjiga. Ja nikada nisam imala tu situaciju u životu. Da li to stvarno radi? Neš, učili smo, odgovarala sam sve. Radili smo mi sa puškama i pištoljima na časovima s bombama, samo smo teoretski učili da držiš bombu. I sad, jao majko moja, ubedim ja njega da on vrati. Međutim, on ne može da potrefi, on pijan. On pija, ne može da potrefi rupicu, da vrati iglu. I ja onako fino, nežno, da ga ne uplašim, dodirnem njegovu šaku kojom drži, samo da ne popusti stisak i polako stežem da bomba ne eksplodira i uzimam ovako iglu i ubodem. I tek kada je on izašao i onda sam rekla da li želiš sad jednu kahvalati, pokazao si da si veliki čovek, veliki junak, čojstvo, junaštvo, sve sam se setila Njegoša i šta je čojstvo i šta je junaštvo, čega se svega se čovek seti. Nije loše biti dobar džak. U tim kriznim situacijama. Interesantno da sam u najkriznijim situacijama neverovatno pribrana. Ali kad se završi to, kad je on izašao, Ja sam stvarno doživjela kolaps organizma. Na meni sve mokro, ruke se ovako tresu, ne mogu da zapalim cigaretu uopšte. Ni da potrefim u usta, ni da upaljač upalim. Drhtim, želudac boli, srce lupa, hoće da iskoči. Tad sam donela odluku da ne radim više u Bulldogu, iako je plata bila odlična i bakšiš. I sve, nekoliko pucnjavi smo tu imali i to smo nekako i preživeli, ali ovo sa bombom je stvarno bilo strašno iskustvo, jer je zavisilo, su sudbine ljudi prisutni su zavisili od moje pribranosti. I to je stvarno nešto što je preteško stavljati pred jedno mlado biće. Da, moram još dve stvari da te pitam pod obavezno. Dobro. Dok si istraživala za svoj najtiražniji roman Grabljivicu, ja mislim da je to, išla si u Frankfurt, u kome su pre toga i živela, a negde si mi spomenula da ti je pomogao sin Ljube Zemunca. Milan, da. Sin Ljube. Jeste, Milan, sin Ljube Zemunca. Kako je došlo do toga? I reci nam malo, o Milanu se ne zna. Ja sam pokušao čak i neki intervju, eventualno za Fighter. Naravno, neće. Neće. Ali reci nam ti, bar. Probaću da ga ubedim ovu... Odgledat će ovu emisiju, pa... Odgledat će ovu emisiju, pa... Vidjet će da smo dobronamerni, da. Naš zajednički prijatelj, kad sam mu rekla da idem u Frankfurt da istražujem za Grabljivicu 2, da ću ići u javne kuće, da ću sedjeti sa svim tim prostitutkama sa kojima je moja glavna junakinja radila, njene koleginice, on je rekao, dobro, znam koliko si luda, da nema šanse da te od toga odvratim. Tamo jeste prostitucija legalizovana, ali i to tamo radi jedan strašni svet, to nisu pristojni ljudi. Niti vlasnici javnih kuća, ni ceo taj milje sa kojima ćeš se ti sretati. Ja mislim da je to nebezbedno, ali ja imam druga, Milana, sina Ljube Zemunca, divan jedan mladić, fenomenalan, on radi legalan posao, oženjen policajkom, u tom trenutku je bio oženjen nemicom policajkom. Eto kako je to interesantno. Da. I ništa, mi stupim u kontakt kad sam otišao u Frankfurt i ja kažem, nalazimo se na Cajlu, to je neka kao Knez Mihajlova kod nas, i ja kažem kako da te prepoznam, on kaže pa ako znaš kako izgleda moj otac, isti sam. Znači, odjednom meni prilazi Ljuba Zemunac, ja onako malo stuknula, zaista isti Ljuba Zemunac. I njegova priča glasi ovako. On je rođen iz neke ljubine veze sa jednom Beograđankom. Ta devojka, takve su neke bile stice životnih okolnosti, nije mogla da ga gaji i dala ga u dom.
U domu deci ne pričaju ko su im roditelji. On uopšte nije znao da mu je otac Ljubazem Unec. Međutim, kako to neverovatna jedna priča, još kao tinejdžer počeo da se zanima za boks. Geni su čudo. Krv nije voda, definitivno. Počeo da se zanima za boks i najomiljeniji bokser mu je bio Ljubazem Unec. Njegova soba u domu je bila izlepljena Ljubinim slikama. Njegov vaspitač je sve to gledao i ježio se, jer je vaspitač znao da mu je Ljubazem Unec otac. I mali kako, mali, tad je bio mali, kako raste, tako mu se lik menja i sve više liči na Ljubu, a on presrećan što liči na svog idola. Kada je napunio 18 godina i kada je trebalo da napusti, kada je napuštao zapravo dom, vaspitač mu kaže da njegov otac jeste Ljubazem Unec. On bez razmišljanja odlazi na autobusku stanicu i sada na autobus za Frankfurt, odlazi i šeta ulicama i nekako nađe neke naše ljude koji su poznavali Ljubazem Unca i oni ga prihvate kao svoje dete i tamo se još i odškoluje i doškoluje i zaposli. I eto kako je život čudo, Ljube je već tada bio ubijen. Priča je toliko neverovatna da kad bi je napisala, niko ti ne bi verovao, rekao bi mi daj. Ja sam bila novinar kada sam upoznala Milana i dan danas smo prijatelji, divan čovek, mnogo ga volim i mnogo sam mu zahvalna što je zahvaljujući njemu moj boravak po svim tim javnim kućama bio ne samo bezbedan, nego i prijatan, jer on je i duhovit, interesantan. I ja sam ga molila, tad sam radila u Blicu, 16 godina sam inače bila novina, radila sam u Blicu. Ja sam ga molila da mi dozvoli da objavim tu priču u Blicu i njegovu fotografiju i Ljubinu fotografiju i da ga slikamo sve bi bilo jasno na grobu njegovog oca. Da. Međutim, nikada nije hteo ni jedno slovo da mi kaže, rekao da je to njegova intima i da on ne želi na taj način da stiče popularnost. Nećemo ga zvati, vrata fajtera su mu otvorena, ako se sam javi... On je inače veliki fajter u životu. Ne sumnjam. Jer genetika je čudo, mi to znamo. Kroz život si zaista i ti bila veliki fajter. Pobedila si jedan porok o kome hoću da napišeš knjigu. Nemoj ništa sad da pričaš o tome. Ajmo ovako. Je može tako? Jedan od najopasnijih poroka sam pobedila. Pa ti to kažeš posle droge najveći. Jeste. Je li tako? Jeste. Posle sekte i droge. Sekta nije porok, sekta je horor. Sekta je zlo po sebi. Od sekte nema gore, stvarno, ništa. Da. Spomenut ćemo da je tvoja sljedeća knjiga ekskluzivna. Da, da. O kocki. Da, da, o kocki. Jeste. Tako? Jeste, bila sam naučena na kocku. Pomoći ću ti malo u istraživanju. Znam po nešto. Znam po nešto. Ali mnogo je dobro. Ja sam zahvalna Bogu što mi je dao to iskustvo da sam jedno 6 meseci svog života svakodnevno išla da se kockam. To je bila takva žudnja. To je toliko lepo. Nemojte da probate, ljudi, uopšte. Mnogo je lepo. Nemojte uopšte. Zavodljivo. Imao sam neke faze u životu. A, pa da, ali pobedili smo, bravo. 90-ih je zaista, ti poker aparati su bili malte ne u svakom kafiću. Ja sam se prvo navukla na poker aparate, pa to ti je kono sa marihuane na heroin, pa sam prešla na rulet. I ja u rulet bi tek bio super. Sediš za onim stolom, pa piješ pićenica. A za igrače besplatno piće. Besplatno, bravo. Pa to milina jedna. Znam se. Pa će služi da jedeš. Pa sve živo, samo da sediš tu, dostaješ pare. I to je bilo jedno... Interesantno, zašto je to jače od droge? To mi pričaju ljudi, moji poznanici koji su navučeni i na kokain i na kocku. I kažu mnogo je gora kocka jer ti svaki čas dobijaš nagradu. Zapravo svaki čas se mozak ponaša kao da treba da te nagradi hormonima sreće za nešto što si dobro učinio. Tako funkcioniše kocka. Svaki put kada one krupije zavrti rulet, ti osjetiš tu neverovatnu sreću, euforiju, uzbuđenje. Svaki put kad se dele karte za blackjack ili već ko šta voli da igra, ti svaki put dobiješ, dolazi do autodrogiranja, tvoji hormoni se luče u nenormalnoj količini hormoni sreće i euforije. A droga isto tako funkcioniše što zapravo podstiče žlezde da luče hormone sreće i euforije. Tako da je kocka tu mnogo gora, ne treba ništa da uzmeš, a češće to dobiješ i strašno je.
strašne navlake. Ja znam kad sam stavila prst na čelo i kad sam shvatila da meni više ništa ne pričinjava zadovoljstva. Ni diskoteka, ni da se vidim sa dečkom. I on se kocka u to vreme. Da. I moj dečko, i moj brat, i pola komšiluka. Svi smo onako džumle išli da se kockamo svako večer. I kad sam shvatila da mi nijedan drugi vid zabave ne pričinjava zadovoljstvo, stavila sam prst na čelo i rešila da prestanem. I bilo je jako teško. Odolevala sam žudnji koja je prestrašno jaka. To su velike muke. I sada razumem moje sagovornike koji su alkoholičari, koji su narkomani, koji su kockari, koji su se navukli na jogu i meditaciju, jer i tu dolazi do autodrogiranja. Isto se luče ti hormoni ove sreće. U većim količinama. U nenormalno velikim količinama. I to isto zove poremeće, da. Da, da, i ti se navučeš, ne možeš bez joge i meditacije, jer ti hormoni sreće se luče kao kod kocke. I hvala Bogu što mi je dao to iskustvo da sam 6 mjeseci bila kockar svakodnevni, jer sada razumem kako to funkcioniše i razumem koliko je teško to ostaviti. Verujem da mi Bog daje najbolje za mene. Sigurno si u to. A koliki si ti fajter, ja mislim da ćemo u ovu emisiju da poentiramo, možemo i da poentiramo tvojim njim lošim iskustvom, kad si bila studentkinja, dobar student, desilo ti se nešto, a to je i trenutno jedna od najaktuelnijih tema u našem društvu, o ženama koje doživljavaju nepravdu i ne preduzimaju ništa. Treba ih samo ohrabriti. Vekovi su u pitanju, decenije, da je bilo sramota prijaviti maltretiranje, pokušaj silovanja i tako dalje. Možemo tim primjerom da dođemo sada do poente i da pošaljemo jednu fajtersku poruku. Mene je napao profesor, odgovarala sam njegov predmet u kabinetu. I napao i na silu me poljubio. Ja sam bez razmišljanja njemu lupila šamar, i to jak, izletela iz kabineta, jer kad sam ga ja udarila, njegov stisak je popustio, jer nije očekivao verovatno takvu reakciju. I mnogo je važno da sa tim silovateljima ne pokažete strah i mnogo je važno da se odbranite. Imate ruke, imate noge, imate glas, vičite, čuće vas neko. Udarajte ga, udarajte. Ta neka dobra mesta da udarite su svakako jagodica. Ubodite ga u oko, šutnite ga između nogu. Učinite sve, samo nemojte da dozvolite da budete silovani. Tu se žrtva jedna paralizuje i ne ume može da se odbrani u trenutku. Uglavnom je jako, moja poruka je učinite sve da ne budete silovani. Bitna je ta odluka. Da. A i ne znamo koliko smo jaki. Pa čovek u tim kriznim situacijama zaista dobija neku nadljudsku snagu. Svakako morate nešto da učinite i jedino što ne smete to je da se prepustite. Malo mi smeta, merim svaku reč da me neko pogrešno ne bi shvatio. Uvek sam naravno na strani žrtve, pogotovo kad su to nejake žene. Ali bojim se da naši mediji danas prave kult žrtve. Da se žrtva silovanja toliko nekako medijski eksponira da malte ne se stvara neki ambijent da nije ni loše proći kroz tako neku golgotu jer ćeš postati medijska ličnost. Opet molim gledaoce, ako sam se nevešto izrazila, da me ne shvate kao nekog čoveka bez srca koji ne razume bol žrtve, razumem i takako i sama sam u mnogim situacijama u životu bila žrtva, ali konkretno kada pričamo o silovanju, žene, borite se, branite se, ne samo žene, nego i muškarci, jer među tim silovateljima ima i homoseksualaca koji napadaju dečake, pa mislim i mnogi su iz javnog života. Da. Simonida, ajde da zaključimo za prvi deo emisije, ne tražimo Boga u paklu, on tamo ne stanuje, niti čak svraća. Se slažeš? Jeste. I još jedno, đavo je veoma učitiv gospodin, nikada ne dolazi nepozvan. Da. Ali može da se pobedi, ti si primer, ljudi sa kojima si razgovarala, kojima si pomogla, koji su čitali tvoje knjige, shvatili su da se može sve to prevazići. Ne postoji porok koji se ne može ili pobediti. Treba jaka volja, treba vera. Vera u sebe,
A kad imate slobodnog vremena i pročitajte neku knjigu Simonide Milojković. Simonida, ove razgovore kraja nemaju i oni će se nastaviti, svakako. Već smo zakazali koja će to biti knjiga i koja će biti promocija. Hvala ti puno. Ne dam ti više reč, ovo nema kraja. Se slažeš? Slažem se. Dobro. Ja bi sebi odavno oduzela, ali neću da ti se mešam u posao. Odlično, hvala još jednom. Ovo je bila Simonida Milojković, naš najčitaniji pisac, a vi ostanite uz Kanal Fajter.